Ideja o humanitarnoj akciji Kuke dobrote pokrenuta je preko društvene mreže Facebook. Za kratko vreme akcija je zaživela ne samo u Srbiji, već i u zemljama regiona. Na stranici Kuke dobrote apeluju na sve dobre ljude da postavljaju čiviluke na drveće u svom kvartu, te da se akcija pomoći najugroženijima nastavi. Prva Kuka dobrote u Novom Sadu postavljena je ovde kod Master centra Novosadskog sajma. Humanitarnoj akciji možete se priključiti i vi na taj način što ćete doneti hranu ili garderobu koja vam više ne treba i zakačiti je ovde na ovaj čiviluk. Naše malo nekome je sve slogan je ove humanitarne akcije koje bi trebalo da zaživi u svim kvartovima grada. Novosađani sa kojima smo razgovarali podržavaju akciju, a neki su obećali da će i sami postaviti Kuke dobrote u svom kraju. To bi bilo lepo u Sremskim Karlovcima staviti. Tamo živi dosta starog sveta, to su ljudi koji ipak, znate, preživjeli su svašta pa onda mogu da pomisle da imaju drugih nesrećnika na svetu. Mislim da je dobra akcija koja može da pomogne ljudima. Nadam se da će se proširiti. Kad je bilo prilike za tako nešto gde se moglo ostaviti, da. Obaveštenja o postavljanju novih Kuka dobrote mogu da se vide na istoimenom profilu na Twitteru i na Facebooku.